On je predavač, pronalazač, naučnik i menadžer. Više od 600 njegovih patenata primenjuje se u praksi. U Nemačkoj ga zovu ocem litijumske baterije i SIM kartice. Nekada jedan od vodećih ljudi u čuvenim kompanijama Varta Jari. Danas je član nadzornih odbora ovih firmi. Posle 5 godina ponovo smo se sreli u Beogradu sa profesorom Dejanom Ilićem. Dobrodošli. Kroz osmeh priča da ni jedan film nije odgledao do kraja, ali je Ariju doneo Oscara za tehničke inovacije na čuvenom bulevaru Hollywood za proizvod koji je pomoću specijalnog svetla omogućio da se vide detalji koji golim okom nisu vidljivi. Primenjuje se u filmskoj industriji, automobilskoj, u medicini i kod sigurnosnih sistema. Zanimljivo je da profesor Ilić ima 4 mesta prebivališta u 4 nemačka grada, ali najviše voli kada je u rodnom Selevcu, u srcu Šumadije. U vreme velike panike u svetu, ekspanzije, korone, straha među ljudima širom planete, vi ste više puta od nove godine dolazili u Srbiju. Šta je bio razlog? Pa, jednostavno rečeno da bi preživio, to jest bio zdrav. I moram da priznam, hteo sam malo da se sklonim od euforije, kontakta i mogućnosti zaraze, jer u početku nisam razumeo o čemu se radi. A drugo, imao sam nekakav osjećaj, ako se sklonim u moje selo i budem sam i izolovan od ostalih i ne imam toliko kontakta sa spoljnim svetom, da ću da preživim. To je zdravo da preživim. Moram da priznam uz to, kad ne razumete bolest, meni je bilo poznato da imam nekakav mali tumor na plućima koji nije izlečen do kraja. I znali smo da virus uglavnom napada disajne organe, pluća su tu sa time ubrojana u to, i onda sam na neki način želeo da sprečim kontakt, da sprečim mogućnosti daljeg rizika. Da li to znači da niste dovoljno poverenja imali u Nemačku, koju toliko volite i cenite zbog dugogodišnjeg rada i iskustva vašeg tamo? Hvala na pitanju, ali da li toliko volim, to još uvek ne znam. Da li volim kad me Nemci cene, to je tačno. Volim najviše Srbiju, to znam, to je svoje rodno mesto. Poverenje sam imao i dan danas imam najveće poverenje u nemačku medicinu, mnogo više nego u američku ili italijansku ili francusku, to mora da priznam, jer sam dosta radio za firme koje se bave medicinom i proizvodnjom određenih uređaja za medicinu. Ali da sam ostao u Nemačku i da sam bio stalno tamo, ja ne bih mogao da budem na jednom mestu, ne bih mogao da ne odem do firme, ne bih mogao da nemam kontakta i uvek bih rekao, shvatit ću olako možda problem virusa i to će da me dovede do moguće infekcije. Kad sam u selu, onda znam da mogu da imam kontakte, ali preko putem elektronskih medija, i to mi je dovoljno da ne budem zaražen. Rekli ste mi da Nemačka kao država može da preživi još 2 korone. Da li to može se kaže za još neku zemlju? Pa to kad sam rekao u našem razgovoru pre početka emisije, mislio sam na zdravstveni sistem, znate. Jer zdravstveni sistem je toliko izgrađen da vi imate stvarno jednu kapitalističku zemlju koja je 100% određena rastu kapitala, ali s druge strane ne biste imali osjećaj da se toliko humano brine o svom stanovništvu. Međutim, izdvajanja za socijalno i zdravstveno osiguranje su toliko velika da ja mogu da uporedim samo ono što mi izdvajamo, na primjer, u našim firmama u Nemačkoj. To mogu da vam kažem, na primjer, firma daje određeni deo novca i radnik od svoje bruto daje isto toliko. To je u Nemačkoj, na primjer, 440 eura mesečno. I to je onaj minimum. Naravno, ima i viših dalje privatnih osiguranja i ostalo. A sljedeća zemlja je Singapur. Neobično, ali Singapur. I to je isto druga zemlja koja je za mene druga po disciplini u svetu. Treća zemlja je Japan,
pa tek posle dolaze sve ostale zemlje, a kad pogledam koliko izdvajamo, mi imamo pogone i u Americi samo nekih 184, čini mi se, dolar. Znači, kad vidite tu diskrepancu koliko se u šta ulaže, onda mora da vam bude jasno, a onaj ko ulaže više, logičan zaključak, da će doći do kvalitativnog, boljeg, zdravstvenog, principijelnog sistema. Bili ste u Singapuru 2004. godine i zadesili ste se u momentu ptičjeg gripa. Tada ste bili u nekom sistemu i poštovali njihove mere. Kakvo iskustvo imate? Pa to je jedno vrlo negativno iskustvo. Zato sam se i čuvao korone za sebe. Jer došao je virus i odjedan posto obustavljeni letovi. Ja se nalazim u Singapuru, tada u Singapuru pravimo nov pogon, donovodimo nove mašine za posebnu proizvodnju određenih baterije i imamo joint venture sa Toshibom iz Japana veliko. Ja se tu zadešavam, nisam pratio u to vreme šta se stvarno dešava, kako se dešava, a i da sam pratio, vjerojatno ne bi drugačije reagovao jer nas je posao terao. I sve smo mislili neće danas, sutra će i ostalo. I onda odjednom letovi su obustavljeni, počele su ogromne da pristižu broj zaraženih u Singapuru, koja je jedna od disciplinovanih zemlja, koju je nekadašnji predsjednik stvarno disciplinovao na nemački način, ja kažem, mada su više investirali Amerikanci i ostale zemlje, u sam Singapur. I ja ostajem tu, ostajem u hotelu, koji je jedan normalan hotel u sobi 3x3 i od jedan puta nemam više ni izlaska, imam pristup samo lekaru, dolazi lekar, obilazi nas, kontroliši nas, mi nemamo zarazu i sada da ne bi se zarazili, oni nas tu prave karantin od čitavog hotela i tu ostanemo. I čitav moj kontakt sa spoljnim svetom, posebno sa firmama, da ne pričam sa familijom, je bio preko kompjutera i telefona. I vi vidite sad od jedan puta, imao sam osjećaj kao ono, znate, nadraženi lav u kavezu. Ali ono što me čudilo, posebno tada i sada kad vidim Singapur, jer sam u vreme epidemije sada i bio isto na kratku u Singapuru na dva dana samo, čini mi se da oni su toliko disciplinovani, toliko primaju sve naredbe srcu, toliko sprovode u delu. Vi nećete da vidite nikoga na ulici da nema masku, na primjer, u Singapuru. Nećete da vidite kada piju i kad su u restoranu, on podigne masku da bi nešto popio i ostalo. Znate, to za nas je, na primjer, i u Nemačkoj nepomljivo. Ti kad si u restoranu će da, naravno, spustiš masku, pogledaš s kim sediš i kako sediš. I to me na neki način oduševljava, a s druge strane pitam se da li ovo što mi radimo je dovoljno da se zaštitimo tog virusa koji možda se prenosi kroz vazduh ili na bilo koji drugi način. Somewhere beyond the sea, profesor Dejan Ilić je komesar za energetiku u Evropskoj uniji. Nekadašnji kancelar Nemačke Gerhard Schröder, kao i njegova naslednica Angela Merkel, angažovali su ga za projekte od vitalnog značaja. Dejanova stručnost nagrađena je i van granica Nemačke brojnim priznanjima. Pitali smo ga koliko Srbima odmaže imidž koji ih prati u svetu da su manje ili više loši momci. Pa ja imam osjećaj, ovako ličan moj osjećaj, kad dođete do uspeha i kad vidite da vam je neko potreban, onda ga Nemci jednostavno prisvajaju. I ja nemam osjećaj više da nisam njihov. Ja imam osjećaj da ja njima trebam, da sam ja njihov i da sam deo njihovog tima ili deo tog aparata koji se kreće prema jednom određenom cilju i rešava te probleme. E sada, da li ja dolazim u tom slučaju kada ste na takvoj poziciji, da li ja dolazim sada iz Srbije ili dolazim iz neke druge zemlje, čini mi se da oni tu više. Nisam siguran, ali čini mi se da one više to ne prave neku veliku razliku. Ja se sećam jedino u vreme predsjednika Šveda, on me je uvek zvao Jugo.
Sa nadimkom tako, nikada nije htio da kaže ni doktore, ni gospodine Iliću, ni bilo šta. On je rekao, Jugo, šta ti misliš, kako misliš, šta će da uradim i ostalo. Da, zbog Jugoslavije on je tako pričao u ono vreme kad je on bio kancelar, znate. A naravno kad se vidimo ovako nasamo, ne u zvaničnim razgovorima, kad se vidimo nasamo, i onda je on mi prvi put i predložio da budem komesar za energetiku sa nemačke strane u Evropskoj uniji, što je za mene bilo velika čast i nenormalno da me neko predloži, ne Nemca, da tako nešto radim, jer je to senzibilna tema i posebno zbog nuklearne energije, ali on je znao, na primjer, počnemo i malo anegdotu, on je znao moje razmišljenje o nuklearnoj energetici i ja i on smo zagovarali u to vreme da Nemačka ne smije da se oslobodi, ne smije da se odrekne nuklearne energije, što je kancelarka Merkel uradila kasnije i mi danas, dan danas mislim da je to greška. Da se vratim na pitanje kako se cene Jugosloveni. Pa ja mislim da onaj koji dođe pokaže određeni uspeh i onaj koji uspe da se identificira sa produktom i onime s čime radi i za koga radi, da će onda bude cenjen. Sada, da li će da on bude uzet sa nekakvom rezervom ili ne, to ne znam. I to ne mogu ni da procenim, i da hoću ne mogu da procenim. Ali znam, imam nekoliko dobrih poznanika koji su lekari, istaknuti lekari. Imamo nekoliko istaknutih naučnika koji rade tamo i koji, na primjer, su više, da kažem, Nemci postali nego Srbi. I ima nekoliko istaknutih sportista koji su preuzeti i od Nemaca, daćemo im jedno ime, na primjer, sad mi pade na pamet, sportista Stepanović, nekadašnji fudbalski reprezentativac, on je u Frankfurtu bog i batina na naš način rečeno. I dan danas. Iako ne govori nemački sa akcentom i ostalo. Ali on je prihvaćen kao takav i to je to. Pre 5 godina kada smo radili intervju, rekli ste da kad bi vas neko pitao da vam ispuni želju, šta biste voleli? Rekli ste, voleo bih da živim u Parizu, a da moji radnici budu Nemci i isključivo ta nacija. Jer i danas tako mislite? Još uvek. Ali znam i zašto. Jer Pariz je grad svetlosti, grad ljubavi, grad života. Nemačka, bilo koji grad, je grad razvoja, grad discipline, grad rada. I bez rada nema osnove za napredak i ostalo. I kad ta dva spojite, ali da ja vodim firmu, znate, na to sam mislio. I ja bi uvek i dan danas, ništa se nije promenilo i ne vidim ni jednu drugu naciju osim Japana, koji se približavaju tom disciplinom, odgovornošću i, ja bih rekao, identifikaciji sa onim što rade i sa onim za koga rade. Daću vam jedan primjer. Sretnem jednog prijatelja koji ide, radi u firmi u Milan Blagović u Smederevu. Ja ga pitam gde ideš, a on meni kaže, napusti me, idem ponovo na posao. Ja moram da ga pitam gde je taj posao. Ma kaže, radimo šporete. Uopšte ne znam, ne pričam mi gde radi. Sretneš radnika koji radi u Varti. Bilo ko da ga pita, dolazili su različite ekipe, televizije, postavljali takva pitanja, slično, to me interesovalo. I on kaže, idem da pustim moju mašinu da radi. Prvo on se identifikovao sa onim što radi. Ide da pusti moju mašinu, iako je to Vartina mašina. Pa tek posle radi za Vartu, pa tek posle radi za novac. Sad smo iz ove vaše priče svi razumeli šta je ono što možda nedostaje nama ovde. A šta je ono što mi imamo dobro? Pa ima različitih stvari. Naprimer, naša kreativnost je neograničena. Ja imam običaj da poredim Francuze i Srbe što se tiče kreativnosti. Sećam se jednog velikog sastanka u firmi Ari. Bili smo u Rimu, radili jedan studio, sreli su, tu su Italijan, Nemac i jedan Srbin koji je radio u Italiji. I sve smo se dogovorili od jedan puta, samo da razumete. Krećemo sa dogovorom, ja i Nemo se vraćamo za Nemačku, ova dvojica ostaju u Italiji, ovaj Italijan i ostaju Francuz.
mi nismo još došli do aerodroma, već dobijam poziv. E, da li ono smo se dogovorili, a da li može možda i ovako na drugi način? I onda vas to dovodi do ludila. Ta kreativnost je neobuzdana, nepromenljiva kod nas, čini mi se, i možda ono što nas ispotiče. Jer jedan dogovor je dogovor, on se sprovodi, ne menja, onda kad vidimo nedostatke, tad počinje u nedostatke u rezultatima, tad počinje da se menja. Inače, sa našom kreativnošću mi bi svakog dana mogli da domestimo nešto, da imamo nove ideje, da dodamo nešto i nikad ne završavamo posao. Ali, s druge strane, kad znate da usmerite tu kreativnost, onda dolazite, čini mi se, i ako tu kreativnost koncentrišete u ono što je praktično, može da se ostvari, onda mnogo brže dolazite do rezultata. Drugo, jedna naša, čini mi se, vrlina je, mi smo vaspitavani i školovani tako da ne gledamo mnogo usko samo u jedan kanal. Mi često znamo da izbacimo još u mladim danima glavu iz tog kanala i da ne slušamo ni oce ni majku, slušamo dedu i babu, znate. I to je ta vrlina koju vam daje određenu širinu. A čini mi se sistem obrazovanja, posebno kad poredite, pričam iz mog vremena školovanja, naročito na fakultetu, i, na primjer, uzmite američko školovanje, oni su usmjereni toliko u jednu stvar i oni će da budu sigurno bolji u toj stvari od vas. Ali ovo širinu, dijapazon znanja i nekakve opšte, kako hoćete, i kulture i razvoja, je, sigurno sam, naš je čovjek uvek u prednosti. Vaša ćerka ima 17 godina. Gde je rođena? U Nemačkoj. Govori srpski? Da. I srpski sada mnogo dobro, u početku malo manje, ali govori perfektno 4 jezika. Da li je važno da naša deca koja odrastaju širom sveta u dijaspori govore maternji jezik, srpski jezik? Enormno važno. Ja mislim, mora da se pohvalim i na to sam ponosan da ona, čini mi se, voli Srbiju više nego ja. Verovatno zato što smo je često dovodili ovde, što je našla društvo ovde, što je našla, znala je da se, mogla je da se uklopi i ona je jedva čekala bilo koji raspust ili bilo koje slobodno vreme da dođe u Srbiju. A to sve zavisi od ljudi. Ja se sećam, na primer, da sam ja s njom isključivo govorio nemački, da bi ona dobila taj veći dijapazon nekog tehničkog rečnika. Naravno, moj nemački ne može da se poredi sa njenim danas, ali namerno sam insistirao na tome. A sa majkom i rodbinom je uvek govorila srpski jer nije imala drugog izbora. A insistirali smo na tome da uči još i engleski i sada francuski, a ona je sama posle počela da uči, ali ona je jedan talenat za jezik, znate. I to je isto važno. A s druge strane, važno mi ako će da ta druga generacija, vrlo je važno da govoriti bez akcenta, ako ostajete tamo. A enormno je važno za našu budućnost da znaju odakle dolaze. I na tome ja mnogo insistiram da se zna gde su korenovi, šta radi i kad radi. Ona može da ide da studira u Njujorku i u Londonu ili u Japanu, ali mora da zna odakle dolaze. I to je, čini mi se, ono što mora da podnese iz familije i od kuće. Hast du etwas Zeit für mich, dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht gerade an mich, dann singe ich ein Lied für dich von... A šta biste rekli, šta je identitet za jednog čoveka? Šta je za vas identitet? Pa ja imam tu jedno možda komično mišljenje ili komičan stav. A moj identitet se ogleda u 4 grupe nezavisnosti. A ja moram da priznam, ja se osjećam se socijalno nezavistan, mogu da živim u Berlinu, u Majamiju, ali najbolje u Selevcu, u mom rodnom selu. Znači, to je nekakva socijalna komponenta i mogu da živim u socijalnom staležima naučnika, seljaka ili radnika. To me uopšte ne smeta. To je socijalna komponenta. Druga komponenta je emocijalna komponenta i emocije se uglavnom ogledaju na način
kojima ti operišeš prema okolini i okolina ti to vraća. E tu sad imam samo jedan problem gde kažu da je kapitalizam ubio moje emocije. Možda je to tačno i možda i pretpostavljam da jeste, ali emotivno gledano mogu da budem večeras u RTS-u, sutra mogu da budem u seljačkoj kafani, a prek sutra mogu da budem na dodeli Oscar. I to mene smeta. Emotivno bit ću vezan tamo gde osjećam najviše, verovatno u seljačkoj kafani. Treća vrsta nezavisnosti i identiteta za mene je intelektualna. Osjećam se posle toliko godina intelektualno nezavisan da ne mogu da me kontrolišu ni Nemci ni Srbi, a kamoli neko treći. Jedino ko može možda me da me intelektualno kontroliše i maltretira, to je moje dete. I četvrta vrsta nezavisnosti za mene koja govori o mom identitetu, dosta sam radio i finansijski sam, što kaže moj deda, hvala Bogu, finansijski nezavistan. Kad sve ovo pogledam, onda mi daje jednu sliku koja opisuje mene, moj identitet i nemam nigde, čini mi se, nekih većih problema. Nemačka vlada je profesoru Iliću poverila da stvara budućnost, jer je na čelu tima koji radi na usavršavanju baterije za elektromobile. Iako su ulaganja i očekivanja ogromna, naravno, postoje i prepreke. Imamo dve strane medalje. S jedne strane imamo potrošači kao takvi, u poređenju sa, na primjer, 2010. godinom, 2020. Interesovanje je mnogo spalo zbog toga što su došli automobili koji su mnogo razvijeniji i imaju potrošnju samo 3 litra goriva. Manjih dimenzija, manje kubikaže i manje snage. S druge strane, nismo dostigli toliki razvoj elektromobila i to se odnosi uglavnom na bateriju koja je još uvek skupa i gde još uvek nisu svi problemi, sigurnosni problemi rešeni. Znači, glavna ideja je zameniti jedan rezervoar koji je potencijalna eksplozivni lonac, zameniti ga nečim koje će da bude mnogo sigurnije, to je bila prva ideja, a se još uvek nije ostvarilo. Znači, jedna baterija može da eksplodira. Znači, mi radimo sve na tome da je napravimo što sigurnijom, ali sve što je sigurno napravite, ono je sve skuplje, znate. I to su dva problema trenutno koja idu jedan protiv drugog, ali ja se nadam u nekih sledećih godinu, dve dana rešit će se taj problem, tako da ostaje samo onaj deo svesti čoveka za šta hoće da se odluči, ali takođe i bogatih zemalja koje su spremne da dotiraju deo koštanja tog elektromobila, koji će sigurno da bude skuplji nego odgovarajući automobil sa 3 litra goriva potrošnje. Kad kažete idem kući, gde idete? Ja ću pročitati 4 grada u kojima živite. Elvangen, Minhen, Berlin, Leipzig i vaš rodni Selevac. Kad kažete idem kući, gde idete? Za Selevac, to uvek mislim. Kad kažem idem kući, idem za Selevac. Kad kažem idem za Elvangen, onda idem za Elvangen. Kad kažem idem za Minhen, onda sam u Minhen. A koliko živite u Nemačkoj? Prvi put sam otišao 81. I od tada živite? Na izradu doktorske disertacije, završio doktorsku disertaciju i po nepunih 3 meseca počeo profesionalnu karijeru. Mnogo, mnogo dugo. Mnogo dugo, ali kuća je u Selevcu. Više nego u Srbiji živim, u Nemačkoj. Pa to, zato da. I pitam, ali kad kažete idem kući, vidite u vaš da. Rodni upravo kraj. Tako. Upravo tako. I uvek se radujem. I uvek sa nestrpljenjem čekam da avion poleti, jer znam da ću odmah sa aerodroma da odem za Selevac. Čak neću ni u Beogradu da ostanem. Korak koji je napravio profesor Dejan Ilić i svaka odluka koju je doneo, makar i intuitivno, nepogrešivo su vodili ka uspehu.
pored konstantnog usavršavanja, discipline, odlučnosti, identifikacije sa poslom, za uspeh je, priča nam Dejan, izuzetno važan i faktor sreće. I zato neka vas sreća prati i, naravno, budite zdravi. Bio je ovo profesor Dejan Ilić sa Srbijom na vezi. Doviđenja.